Bogoljub Mitić Đoša preminuo je danas u 49. godini. Voleo je da se šegači i na sceni i van nje, a u svakom trenutku je dokazivao da je običan čovek i nikad se nije trudio da glumi zvezdu. Ova fotografija koja se pojavila u maju prošle godine zapalila je internet i deljena je na sve strane. Mnogima je bilo čudno da se jedan uspešan glumac vozi tramvajem, pa još i spava u njemu. Đoši nije bilo sasvim jasno šta je to toliko čudno. Spavam gde me staviš jer sam premoren od nespavanja. Iskreno, bio sam premoren od snimanja i proba za tvoje lice zvuči poznato, pa sam zaspao u tramvaju. Vidi se da sam bio zanimljiv putnicima, čim su odmah morali da me fotografišu, rekao je Đoša. Bogoljub Mitić Đoša je poslednjih godina živeo miran život sa suprugom i dve ćerke. Bio je izuzetno vezan za njih, pa je tako, o čemu govori podatak da je u vreme dok je učestvovao u šou Tvoje lice zvuči poznato, sve svoje izvedbe posvećivao ćerkama.